Još jedna zanimljiva izjava nam stiže iz Bosne i Hercegovine. Naser Orić pominje Legiju, kaže ovako, doslovce, Legija je jajara, jedino je bio opasan kada bi se pred njim našli nenaoružani civili. E sad ja pitam Nasera Orića. Ja sam opet čuo da je on bio neki policajac u Beogradu i šta ja znam, ne znam ja njega. Jer ja nikad nisam imao neku posebnu želju, opet kažem, ja sam se družio pre rata i sa Srbima, i sa Hrvatima, i sa muslimanima, trgovo, radio, ali nisam se nešto rodio i šta ja znam, cenim ja i danas te ljude. Ja cenim svakog čovjeka koji je zaslužan, koji zaslužuje. I ja sam jednog momenta dao jednu izjavu, da recimo ja cenim Tusa, oni generala, oni kažu, kako on je Hrvat, pa nema veze. On je, brate moj, seo u avion, odšao za Zagreb, sleteo, kaže, gospodo, ja sam stigo, eto, u miraz sam doneo avion, da den dolazim džabe, nisam imao da kupim cveće, ni da kupim bombonjeru, ja sam dotero avion. On je odšao među svoje, on je odšao među svoje. Tako to sam onako malo uvod samo napravio. Tog Nasera Orića nisam nikad upoznao. Čuo sam o njemu ovo i ono. Ja što čujem, čujem što vidim, to mi je važno, a što čujem, ajde dobro. Sad ja njega pitam, pošto je živ, i da li će ovo gledati, da li neće, nije bitno, možda će mu neko preneti. Prvo, kako ga nije sramota? On koji je ubio žene i decu, prebacuje na drugoga. Legija je ratovao i u Bosni. Ja sam bio i na Kladuši s Legijom i maltene u 90%, na 90% ti terena gdje je Legija bio, bio sam i ja, bio sam i u Dalmaciji, kad smo bili gore tamo oko Benkovca, Obrovca i šta ja znam, mi nismo bili vojska koja smo zarobljavali. Mi nismo imali zarobljenike, jer mi prvo nismo imali ni logor, ni zatvor. Mene su pitali, bio je tu neki Poljak koji je godinu dana tragao za mojim nedelima da bi me optužili u Hagu. Dobio je čovjek, on je taj istražitelj koji je dobio... ne Poljak, nego Čeh. Dobio je zadatak da on vidi ko je taj pukovnik Ulemek, jedni pričaju ovo, drugi pričaju ovo, da vidi on ko je, jedan je pukovnik Milorad Ulemek, drugi je pukovnik Mihajl Ulemek. Dajde vidimo ko je to, ko je šta, jel? I on jednu godinu dana, čak je bio u Staroj Pazovi, tu s jednim mojim prijateljem, onoj kafani, jer je taj moj prijatelj bio potpredsjednik vlade Republike Srpske Krajine, i da kažem Steva Bogić, nije bitno, jel? S njim je bio u kafani, jedno mu se najavio da će doći, pa je Steva meni preneo i onda sam ja otišao u kafanu, nabio neki šešir na glavu, video sam tog čovjeka i on je godinu dana tragao za tim mojim nedelima i nije našao ništa. Nije našao ništa. Da je on imao neki podatak da je taj Legija ubio tu decu i te žene. Pa šta misliš da bi mi prošli Srpska dobrovoljačka garda bez hapšenja? Nemoj da te niko vara, prvo bi nas pohapsili, pa onda ove iz JNA. Jer oni su jedva čekali da neko od ti, zato su nas i prozvali paravojskom, i nas, i Šešeljove, i Jovićeve, i Bocine, sve su to za njih para vojska. E, daj prvo njih. Međutim, nije, ti svi ljudi su blisko sarađivali s policijom i sa vojskom. Niko od nas nije okrvavio ruke. Nikoga od nas iz Srpske dobrovoljačke garde nije prvo Hag tražio. Sada jedan ratni zločinac koji je, zahvaljujući tome što je musliman, a isto Hrvati, zahvaljujući što su Hrvati,
nisu osuđeni od strane Haga, to jest osuđeni su neki malo kratko, neki su pušteni, a naši su dobili 2 miliona godina i ne znam koliko su godina dobili naši Srbi, jer mi smo dežurni krivci u ovom ratu. I sad njega treba da je sramota što jedna džukela, ratni zločinac, jedno govno u vidu čoveka, da on kaže kako je ovaj bio hrabar kad su žene i deca u pitanju. Prvo, neću ja da umanjim njegove vojne sposobnosti i to, ali ja verujem da on nije ni do kolena legi što se tiče spremnosti vojske, jer on je imao te svoje koljače, jer vidi, muslimani